Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV, a slikom se nalazim u Zvezinom studiju, gde ćete uživati u novom izdanju emisije Priči škola. Moj današnji gost jeste kadet grafičara Pavle Štuljić. Zato pre svega, Pavle, dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Eto, došao si ovde kod mene u emisiju zbog pre svega tvojih dobrih partija i sjajnog otvaranja prolećnog dela sezone. Kako ti vidiš iza sebe utakmicu protiv Vojvodine, koja nije ni malo naivan rival, čak i uvek favorit kad igra kući? Pa da, Vojvodina se nalazi, čini mi se, na trećem mjestu tabele. Jako dobra ekipa, ali od početka priprema igramo jako dobro, tako da još pre utakmice smo svi bili spremni i ubeđeni da ćemo dobiti, tako da trud se isplatio i pokazali smo na terenu da smo bolja ekipa. Da kažemo nešto drugačije, sad ekipa, slična ekipa ko mlađi kadeti Crvene zvezde iz jesenjeg dela, sada je na čelu i Milan Milenković i da kažemo neki od ključnih igrača su upravo tu tvoji saigrači takođe u grafičaru. Da kažemo, kakvi su možda vaši ciljevi i kako ti vidiš sada taj novi projekat od vaše ekipe? Pa pre svega mnogo mi je lakše što je tu par igrača koje znam već dugo, 5-6 godina, igram s njima i naravno trener Milan koji nas je vodio cele prošle sezone, tako da nam je svima bilo lakše, svi smo se lakše uklopili u ekipu i dobro smo se pripremali i mislim da će to sve da bude kako treba, jer ekipa izgleda dosta bolje i nadam se dobrim rezultatima. Eto, koliko je to značilo i to što si pozvan za reprezentaciju Srbije do 16 godina, odigrao si i utakmicu protiv Crne Gore, kako vidiš i taj period iza sebe? Pa da, prošlo okupljanje sam propustio zbog povrede ruke, tako da mi je mnogo značilo što sam se opet vratio na spisak i drago mi je što smo pobedili Crnu Goru u Budvi. Eto, možemo sada da iskoristimo priliku i pošto si ti prvi put u studiju, da te pitamo kako se osjećaš ovde kod nas? Pa jako mi je drago što sam ovde i nadam se da ću dobiti što više pozive, odnosno da ću pružati što bolje partije i zaslužiti da budem ovde. Tome se i mi nadamo, a da li bi mogao, pošto si eto prvi put u emisiji Priči škole, da kažeš kako je delovalo sve za tebe kada si dolazi u Crvenu zvezdu, kada je to bilo i šta je možda ono najupečatljivije, šta pamtiš ovde sa Marakane? Pa ja od malih nogu navijam za Crvenu zvezdu, ovde sam došao 2019. godine kod trenera Milana Savkovića i pa ima dosta lepih stvari. Proveo sam puno vremena ovde, ali možda najlepši trenutak kad smo osvojili turnir u Rusiji sa trenerom Maratom Petrovićem. I eto, još jedan razlog što si ovde danas. Pioniri Crvene zvezde su dobili priznanje za najbolje u sportskom društvu Crvena zvezda. Bili su mi tu Veljko Žurić i Milan Milenković, posjetili se nekih lepih uspomena. Kako je za tebe izgledala ta sama dodela i eto, koliki je to uspeh? Da li shvataš već sada ili misliš da tek treba malo vremena da prođe da bi shvatio koliko je to značajno za sve vas kao generaciju? Pa shvatam, naravno, osvojiti tu nagradu je velika čast i drago mi je što sam deo te generacije koja je jedna od boljih u ovom klubu, ako mogu tako kažem. I eto, koji su možda individualni ciljevi za tebe do kraja sezone? Pomenuo si da ima još jedno reprezentativno okupljanje u aprilu, kada se igra nešto slično što je bilo i prošle godine, UEFA turnir. Pored toga, koji su ciljevi i grafičara do kraja sezone? Koji su rezultati koji želite da ostvarite? Pa, ekipni ciljevi su pre svega da se popnemo što više iz donjeg dela tabele, a lični ciljevi moji su da naravno što više golova i asistencije ove polusezone. Možemo da najavimo naravno i sljedeći meč. Vanredno kolo je sada u nedelji koja nam teče. Dakle, posle toga ide reprezentativna pauza zbog kvalifikacija reprezentacije Srbije do 17 godina. Tu će igrati i neki tvoji saigrači. Da li možeš da najaviš sljedeću utakmicu kadeta grafičara? Sljedeću utakmicu dočekujemo Jagodinu na terenima iz juga Marakane. I naravno spremni smo za utakmicu i nadamo se 3 boda kod kuće. I eto, da li ćeš iskoristiti tu pauzu posle vanrednog kola da podržiš svoje saigrače u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo? Pa naravno, pratit ćemo ih i želimo im da ostvare najlepši uspjeh. Želimo im i tebi puno sreće da možda do kraja sezone izboriš
prava učešća za, na evropskom prvenstvu kada to tvoji saigrači prvo prođu kvalifikacije. Hvala puno. Mogli ste uživati u još jednom izdanju emisije Priči škole i mogli ste uživati u razgovoru sa Pavlom Štulićem koji je na sjajan način otvorio prolećni deo sezone sa dva pogotka protiv Vojvodine u Novom Sadu. Naravno, njihov sledeći meč jeste u četvrtak protiv Jagodine, a rezultat meča možete ispratiti na Instagram profilu Crvena zvezda omladinska škola. Nadam se da ste uživali, želimo puno sreće našem gostu u nastavku karijere, a vi ostanite u Zvezda TV.